i za katastrofalnu politiku koju je vodio poslednjih 11 godina, ali ne samo poslednjih 11 godina, već od kad je zakoračio političke vode Srbije, Aleksandar Vučić podnese ostavku i zauvek napusti bavljenje politikom. To bi bila reakcija jednog časnog čoveka, duboko svesnog odgovornosti koja proističe iz njegove politike. Mi, nažalost, imamo posla sa čovekom koji je itekako svestan da su rezultati njegove politike apokaliptični za državu Srbiju, tragični za njene građane, pogubni za buduće generacije i katastrofični sa aspekta naših nacionalnih interesa. Postavlja se pitanje koji poriv neko može imati da sa takvom strašću uništava sopstvenu državu. Odgovor na to pitanje leži pre svega u neskrivenoj mržnji koju Aleksandar Vučić ispoljava prema Srbiji, u preziru prema rodnoj grudi, u bagatelisanju otadžbine na kom bi mu pozavidili mnogi okupatori koji su oštrili očnjake na kostima naših predaka. Pregovore sa svetom ste vodili po principu moj poslednji uslov, pristajem na sve, samo me u vlast ne dirajte. Vama je vaše samovlašće važnije od Srbije, vaša fotelja vam je bitnija od otadžbine, od građana, od ustava i interesa ove zemlje.